Dobroveče. Verujem da je svako od vas više puta došao do zaključka da pravila koje važu u politici ne postoje ili su neprimenjiva u nekom drugom segmentu naših života. Daću vam konkretan primer. Nemačko-francuski predlog je sigurno tema koja je najdominantnija od 4. septembra prošle godine, kada su saznali da su predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i Albin Kurti dobili pisma koje su potpisali predsjednik Francuske Emmanuel Macron i kancelar Nemačke Olaf Scholz. To je predlog, ali u stvari nije predlog nego non-paper i nije nemačko-francuski nego je evropski, jer iza njega stoji Evropska komisija, kako nam je početkom novembra prošle godine saopštila prva žena ovog tela Ursula von der Leyen. Onda smo čuli da ovaj predlog ili non-paper, koji god od izraza da vam je srcu draži, nije prihvatljiv za Beograd, ali ne znamo ni da li se on može menjati. Pretpostavljamo da bi oni koji su ga pisali želeli da on bude osnova za dijalog kojeg nema, a i ne zna se kada će ga biti, pošto Kurtiju ne pada ni na kraj pameti da formira zajednicu srpskih opština. Ekonomske sankcije, izolacija, povlačenje investitora su također pretpostavke koje nam se predstavljaju kao gotovo izvesne ako odbijemo to što nema status formalnog predloga. Ovaj predlog koji zvanično nismo videli se može uporediti sa metanom, jer je to gaz bez ukusa, mirisa i boje, ali je više nego sposoban da izazove razorne eksplozije. Ono što je izvesno i sigurno autori tog pisanja su sve više nestrpljivi, o čemu govori broj poseta Beogradu i Prištini specijalaca koji se bave pitanjem Kosova. I da se vratimo odakle sam krenula, možete li da zamislite da sve ovo bude moguće osim u politici? Moj gost večeras predstavlja zemlju koja je jedan od dva inicijatora nemačko-francuskog predloga. U studiju Euronewsa, njegova ekscelencija, Pierre Košar, ambasador Republike Francuske u Srbiji. Dobroveče, hvala vam što govorite za Euronews. Dobro večer. Vaša ekscelencija, evo, u Beogradu ste skoro godinu i po dana i mnogo toga se desilo u vreme vašeg mandata. Kako biste vi opisali odnose Srbije i Evropske unije? To su odnosi koji po meni idu u dobrom pravcu. Sa strane Srbije postoji pokušaj da se realizuju reforme, naime u, recimo, sektoru pravosuđa. Sa strane Evropske unije postoji jedna solidarnost koja je posebno ponovo istaknuta u ovom teškom vremenu, a u pravcu Srbije, a u svetu posljedica ruske agresije u Ukrajini, i postoji jaka volja da se ubrza proces pristupanja Srbije, to je barem slučaj sa Francuskom i sa velikim evropskim zemljama. Sve to zajedno daje jednu ohrabrujuću perspektivu za nastavak i za jednu ideju da ćemo se naći u istoj evropskoj porodici. Iz ugla građana reći ću vam kako to izgleda. U Beograd dolaze evropski zvaničnici, evropski državnici i svi oni šalju u principu iste poruke da ovaj deo Zapadnog Balkana i tekako vide kao deo Evropske unije. Međutim, mi dalje ne znamo u praksi kada bi to moglo da se desi. Poslednji koji o tome govorio je premijer Grčke, tada je pominjao datum 2033. godinu. Svi znaju i Francuska zna da je proces pristupanja komplikovan i veoma zahtevan i zahteva puno vremena. Postoji, dakle, taj skup evropskih normi i reformi koje se moraju usvojiti, odnosno sprovesti. Danas davati neke rokove i određivati datume, barem iz mog ugla, ne bi bilo iskreno. Ono što mogu da kažem je da Francuska želi da se stvari ubrzaju i to u nekom razumnom roku da Srbija uđe u Evropsku uniju. Naravno, pregovori traju jako dugo i potrebno je da stvari sada krenu brže i da se govori o godinama, sigurno ne o decenijama. Da, evo, rekli ste da bi to trebalo možda da se ubrza, ali ako je ovaj deo Evrope tekako važan za Evropsku uniju, upravo se nameće to pitanje zašto ti pregovori nisu brži, efikasniji. Srbija je taj sporazum o stabilizaciji i pridruživanju potpisala pre 15 godina. Malo smo i otvorili tih pregovaračkih poglavlja za sve ovo vreme.
Ipak je otvorena većina poglavlja. Što se tiče napretka, percipirani su od strane srpskih građana kao spori. Veliki je posao u pitanju za Srbiju da, dakle, reformiše sve sektore koji moraju biti reformisani kako bi se ispunili zahtjevi evropskog prostora. I mi smo, kao Evropa, u jednom kritičnom trenutku za ceo kontinent. Evropska unija ima potrebe i sama da se reformiše i to oduzima veliku energiju. Međutim, moram još jednom da ponovim. Postoji jasna volja da se stvari ubrzaju i da se ne gubi vreme. Ako Srbija to želi, a ja mislim da je tako, možemo da idemo mnogo brže nego poslednjih godina. Evo, na početku razgovora pomenuli ste da je Srbija usvojila set pravosudnih izmena, pravosudnih zakona, uspešno je završena reforma Ustava. Recimo, da li to doprinosi ubrzanju pregovora? Bien sûr. Naravno. Bien sûr. Cette réforme, ta reforma je jedna pozitivna stvar koja je realizovana u bliskoj saradnji sa Venecijanskom komisijom i Srbija tako napreduje na putu evropskih vrednosti, među kojima su nezavisnost pravosuđa i odvojenost grana vlasti, što garantuje građanima da će njihova prava biti poštovana. To je odlučujući korak, naravno ima ih još u drugim sektorima, recimo u domenu slobode medija, borbe protiv korupcije. Ali u pravu ste, to je jedna važna reforma, mi smo to pozdravili i pozdravljamo činjenicu da je ona sprovedena uz usvajanje paketa zakona i reforme Ustava, naravno. Iz vašeg ugla, dakle, zašto recimo Srbija nije bliža Evropskoj uniji? Encore une fois, il y a les choses sont claires. Stvari su jasne od samog početka tih pregovora o etapama koje moraju biti ispunjene u smislu reformi. I još jednom moram da kažem, to je jedan ambiciozan program. Naravno, u novom kontekstu, geopolitičkom, dakle u Evropi, postoji očekivanje od strane zemalja članica Evropske unije da se Srbija u potpunosti uskladi sa njima u osudi ruske agresije u Ukrajini. Naravno, postoji pitanje Kosova od samog početka. Postoji ta ideja da pristupanje Evropskoj uniji zahteva jednu normalizaciju odnosa Beograda i Prištine. To nije ništa novo. To je nešto što stoji u poglavlju 35 od samog početka pregovora. Naravno, potrebno je napredovati u svim poglavljima i mi smo spremni, cela Evropska unija, a posebno Francuska, da pomogne Srbiji na tom putu i da je podrži. Naravno, doći ćemo i do toga, kao što je tema Kosova i Metohije i sankcije prema Rusiji, ali pre toga, evo samo još jedno pitanje. Dakle, od naših zvaničnika, prevashodno tu mislim i na predsjednicu vlade, Anu Brnabić, koja kaže kako Srbija vredno radi na reformama, kako usklađujemo naše zakonodavstvo sa zakonodavstvom Evropske unije. Da li to na vašem skeneru, hajde tako da kažem, izgleda? Oui, tout à fait. I tekako izgleda, naravno. Dakle, postoji jedan ogroman posao i trud na usvajanju standarda i transponovanja evropskih zakona, odnosno usklađivanja srpskih zakona sa evropskim standardima. I to traje, naravno, državna uprava na tome radi, a posebno Ministarstvo evropskih integracija. Taj veliki posao traje, naravno, da li to može da ide brže, možda, ali u svakom slučaju mi ne vidimo da postoji neko oklevanje ili nekakav otpor sa strane Srbije da radi u tom pravcu. To naravno zahteva vreme, jeste teško, komplikovano, zahteva dalekosežne reforme, ali u ovom trenutku stvari idu napred. Namjerno sam u prvom delu razgovora izostavila te dve teme, pitanje Kosova i sankcija prema Rusiji, ali jesu li te dve teme presudne koje utiču na naše evropske integracije? Pitanje Kosova i sankcija prema Rusiji. Bien sûr, ça fait pleinement partie. To jeste tako.
Te dve teme su deo elemenata koji su u srži procesa pristupanja i to nije ništa novo, moram da ponovim. Od samog početka se od Srbije očekuje da kao i druge zemlje kandidati se postepeno usklađuje sa spoljnom politikom Evropske unije. To je naš pristup. Da bismo bili snažni, moramo biti jedinstveni. Dakle, zemlje Evropske unije pokušavaju da imaju jedinstven stav o velikim međunarodnim pitanjima, a posebno kada ta pitanja jesu ona koja ugrožavaju samo postojanje i principa Evropske unije, ja mislim po time na rusku agresiju na Ukrajinu. To jeste važno, dakle, da Srbija se pridruži stavovima Evropske unije i to je jednostavno nešto što je u samoj logici procesa pristupanja. Isto je sa Kosovom, kao što sam rekao, normalizacija odnosa ide ruku pod ruku sa članstvom u Evropskoj uniji i dakle zbog toga moramo da na tome radimo i radimo na tome. Dakle, kako vidite sada trenutnu situaciju kada reč o Kosovu? Dakle, mi imamo francusko-nemački plan koji u celini nije u potpunosti prihvatljiv za Srbiju. Sa druge strane, imamo Prištinu koja ne ispunjava ono što je potpisano i dogovoreno, mislim, na Briselski sporazum. I imamo jednu intenzivnu diplomatsku aktivnost. Imamo, dakle, intenzivnu diplomatsku aktivnost. Evropski savet u Briselu je 9. februara ponovo istakao da postoji hitna potreba da se ostvari napredak po ovom pitanju. Francuska, Nemačka i sve evropske zemlje, ali i Sjedinjene Američke Države, će udružiti svoje napore i pokušati da pomognu Srbiji i Kosovu da prebrode ovaj sukob koji traje godinama i godinama i koji naravno šteti i Kosovo i Srbiji i naravno narodima. Dve zemlje su izrazile u odnosu na taj francusko-nemački predlog, koji je evropski predlog. Dakle, izrazile su svoje stavove. Međutim, razgovori se nastavljaju i mislim da postoji jedna prilika koju moramo iskoristiti, jednu istorijsku priliku i mislim da je važno da je ne propustimo. Utisak je, dakle, da Evropska unija insistira na ubrzanju rešavanja ovog pitanja. Dakle, iz ugla vaše zemlje, da li je to tačno? Koje su okolnosti dovele do toga? Aktivnost Francuske i Nemačke nije od juče. Prethodnih godina i sam predsednik Macron je pokazao interesovanje da se ovaj region stabilizuje, a posebno da dijalog između Beograda i Prištine bude ubrzan. Dakle, mi smo u jednom kontinuitetu jednog truda i aktivnosti koje traju već mesecima i sigurno je da geopolitička situacija u Evropi jača sa naše strane, po našem mišljenju, tu hitnost da se stabilizuje situacija. E sad zašto? Mi želimo da Zapadni Balkan može da se brže razvija i da se brže pridruži Evropskoj uniji, da ne bi bio moneta za potkusurivanje onih koji nemaju interes da se ovaj region stabilizuje i naprotiv, žele i nadaju se da će pojačati te konflikte i iskoristiti te konflikte i postojeće tenzije. To nije evropski stav i stav Francuske. Mi, dakle, želimo da idemo brzo na ovom pitanju, što je brže moguće, naravno, uz poštovanje volje obe strane. Francusko-nemački predlog, dakle, nema statusa zvaničnog dokumenta, nego da je to u pitanju non-paper, ali bez kojeg očigledno ne može da prođe ni jedan zvanični sastanak. Da li je taj dokument, prvo mi to recite, molim vas, podložen promenama? Razlika između zvaničnog ili nezvaničnog dokumenta nema puno smisla. To je jednostavno predlog koji je stavljen na sto ispred, dakle, francuskih i nemačkih vlasti i taj predlog je podržan od strane Evropske unije. To je predlog koji je, dakle, na stolu.
les négociateurs en accord avec les parties ont fait le choix de ne pas la rendre publique à ce stade. Dans cette phase, ce document ne sera pas obelodanjen publiquement. Javno. Dans un souci d'efficacité, kako bi sve išlo efikasnije, kako bismo omogućili svima da zauzmu svoj stav u odnosu na taj dokument, bez nekog spoljnog pritiska. To je samo predlog koji je zvanično na stolu i mi se nadamo da će obe strane da ga prihvate. Ali dobro, niste mi odgovorili da li je on podložen promenama. Za sada smo u fazi u kojoj se nadamo da će strane pristati na taj predlog. Imali smo hrabrujuće znake u tom smislu od strane predsjednika Vučića, ali premijera Kurtija također. E sad, razgovori će se naravno nastaviti i na pregovaračima je da kažu šta, o čemu može da se pregovara ili ne. U svakom slučaju, potrebno nam je principijelan dogovor kako bismo išli u pravcu koji je postavljen od strane tog francusko-nemačkog predloga. Da li ovaj predlog otvara put članstva Kosovu u Ujedinjenim nacijama, zato što je to, recimo, glavno političko pitanje kod nas? Neću ulaziti u pojedinosti jednog predloga koji je poverljive prirode. Ono što mogu da vam kažem je da taj predlog predviđa određeni broj faza i etapa u pravcu jednog cilja, a to je normalizacija odnosa. Međutim, etapama su i etape koje se tiču međunarodnih organizacija. Međutim, mi smo, naravno, registrovali, tako da kažem, koliko je to osetljivo pitanje za srpske vlasti u smislu ulaska Kosova u Ujedinjene nacije, ali jednostavno ima veze sa razgovorima koji treba da postoje između dve strane i ne mogu o tome, dakle, da razgovaram. Da li ste optimista da će Beograd i Priština da sednu za sto? To vas pitam zato što je utisak da teško da mogu da se oko bilo čega slože, ali ono oko čega se većina slaže to je da su odnosi Beograda i Prištine na najnižem nivou kada su prvi put sele za sto da razgovaraju. Moramo da se uhvatimo u koštac sa realnošću kakva je danas. Dakle, odnosi, i nažalost to smo videli poslednjih meseci, postoje tenzije, postoje krizne situacije na terenu i mi smo i tu pokušali da reagujemo i da umirimo stvari. To je, da kažemo, polazna osnova. Sad me pitate da li sam optimista. Ja konstatujem da su srpske vlasti, predsjednik Vučić, premijerka, pozitivno reagovali na taj francusko-nemački predlog i rekli su da su spremni da o tome razgovaraju. Premijer Kosova je principijalno pristao na neki način, tako da postoji neka baza da se ide napred. Tako da treba da iskoristimo ovu priliku, jer je to jako važno. Hajde ovako da vas pitam. Dakle, Beograd je rekao da nema razgovora dok se ne implementira zajednica srpskih opština. Priština ne namerava tako nešto da uradi. Kako izlazimo iz ove situacije? Postoje sporazumi koji su potpisani u Briselu 2013. i 2015. i koji predviđaju formiranje zajednice srpskih opština. Tu nema oklevanja, nema nekih nejasnoća. Ta zajednica srpskih opština mora da se formira i to brzo. To je rekla Francuska, to su rekla Sjedinjene Države, Evropska unija, tako da tu nema oklevanja. Naravno, to je jedan proces ubeđivanja, ali po tom pitanju stvari su potpuno jasne. Zajednica srpskih opština mora da bude formirana. Kad kažete mora da bude formirana, je li zaista očekujete da to Priština uradi? Da li se na Prištinu vrši pritisak i na koji način? I do kada bi, recimo, evo, kako su vaše predviđanja, u kom roku mislite da to može da se desi? Ne mogu da predvidim tako nešto.
na Prištini je da odgovori na to pitanje. Ono što mogu da vam kažem je da je Evropski savet jasno rekao već 9. februara. Članice su jasno rekli da zajednica srpskih opština mora da bude brzo formirana. Vous parlez de pression, en tout cas le message est pomenuli ste pritisak, ali ova poruka je jasna i više puta je ponavljena. To je imperativ koji mora biti realizovan koliko je god brzo moguće u razgovorima koje će uslediti. Beograd i zamera međunarodnoj zajednici što ne reaguje na napade Srba koji žive na Kosovu. Jasno vam je da je to i tekako važno pitanje za Beograd. Međunarodna zajednica i Evropska unija su uradili sve kako bi situacija koja je pretila da se zapali na Severnom Kosovu još jednom, upravo zbog toga što se dovoljno ne trudimo u pravcu normalizacije odnosa između Beograda i Prištine. Evropska unija je uradila sve da smiri situaciju, da izbegne, da dođe do nasilja. Bilo je sa obe strane neprihvatljivih poteza, bilo je sa obe strane nasilja i mi to osuđujemo. Nema tu nikakve nedvosmislenosti. Međutim, najbolji način da se to spreči je pre svega da svu svoju energiju uložimo u normalizaciju odnosa između Beograda i Prištine. Bez toga neće biti stabilnosti na severu Kosova. Za srpsku zajednicu i za Albance na Kosovu neće biti mira i prostora da razvijaju njihove kontakte i njihovu ekonomiju. To je glavni razlog zbog koga Evropljani, Francuska, Nemačka žele da ubrzaju tu normalizaciju. Jednostavno, neprihvatljivo je danas da imamo zajednice koje žive u takvoj nesigurnosti, u jednoj atmosferi nasilja i zbog toga želimo da pomognemo obema stranama da prebrode tu situaciju. Da, u jednoj atmosferi nasilja, kako kažete, bila je teška situacija, pogotovo krajem decembra, ali ono što smo, Albanci su ti koji su napadali Srbe, pa znamo i za ranjeno dete, kada je bio Božić. Mislite li zaista, dakle nije se desilo obrnuto, dakle Albanci su napadali Srbe, mislite li zaista da su Srbi bezbedni na Kosovu i Metohiji? Bezbednost je pitanje percepcije. Ono što shvatam je da postoji osjećaj nebezbednosti među srpskom populacijom na Kosovu. Taj osjećaj nebezbednosti, nažalost, je pojačan zbog činjenice da danas više nema institucija, policije, sudstva, opština, zbog povlačenja Srba iz kosovskih institucija. Imamo, dakle, neku vrstu vakuma koji, naravno, nije dobar za bezbednost. Sve to mora da se ponovo stavi na sto, zajednica srpskih opština, da će srpskoj zajednici osjećaj da su priznati u smislu njihovog identiteta, da mogu da se bave svojim poslovima. Povratak Srba u kosovske institucije omogućit će da se izbegnu takve stvari. Taj osjećaj nebezbednosti je naravno potpuno razumljiv, ali moramo imati konkretan projekat da se borimo protiv toga. Ne vredi samo da upiremo prstom na odgovornost jednih i drugih. Moramo da radimo na ponovnom uspostavljanju na Kosovu, posebno na severu, jedne atmosfere i okruženja koje će doneti bezbednost. Nisam vas još pitala i to, da li postoje rokovi kada bi trebalo da se usvoji ovaj francusko-nemački dokument? Mi želimo da idemo što je brže moguće u tom pravcu. Nema nikakvog ultimatuma, nema nekog roka. Ali, naravno, to je jedan predlog koji je na stolu i koji se mora brzo prihvatiti da bi smo mogli da implementiramo isti i da se promeni situacija na terenu.
verujem negde da vam je u opisu posla da pratite i reagovanja naših državnika. Na prvoj konferenciji 2023. godine predsednik Srbije Aleksandar Vučić je rekao da će, ukoliko odbijemo ovaj predlog, ukoliko ga ne prihvatimo, da će Srbija da trpi ekonomske posledice. Govorio je o tim ekonomskim sankcijama, povlačenju investitora. Dakle, da li to zaista očekuje Srbiju ukoliko ne dođe do dogovora? Ono što je ovde u igri je jedna prilika koju moramo da iskoristimo. Koristeći tu priliku koja se nudi Srbiji u okviru ovog francusko-nemačkog plana, Srbija povećava svoje izglede da može da se posveti svom ekonomskom razvoju, da privuče još više investitora, koji će biti onda sigurni jer će situacija biti normalizowana i stabilizowana u regionu. Kao što smo to malo pre rekli, da, to će ubrzati proces pristupanja Evropskoj uniji. Ne radi se o sankcijama, radi se o jednoj prilici koja se mora iskoristiti i, dakle, koja može da donese mnogo toga pozitivnog Srbiji i srpskom narodu i, naravno, srpskom narodu na severu Kosova. Kada je reč o sankcijama Rusiji, dakle, Srbija je jedina zemlja u Evropi koja nije uvela sankcije Rusiji zbog agresije na Ukrajinu. Neko bi rekao da to sigurno pozitivno ne utiče na poziciju Beograda kada je reč o rešavanju pitanja Kosova. Ja smatram da su to dva odvojena pitanja. Možda neki uspostavljaju vezu između ta dva pitanja, ali normalizacija odnosa Beograda i Prištine, rekao bih da tu postoji jasan put. Dakle, normalizacija sa više etapa. Sankcije Rusiji su još jedno važno pitanje, ali ja ne vidim tu neku vezu, barem ne lično, između ta dva pitanja. To je važno pitanje jer bi trebalo da pokaže činjenicu da sa Srbijom delimo isto viđenje onog što se dešava na našem kontinentu. Isti osjećaj u vezi sa pretnjama koje predstavlja ta agresija na naše slobode i na naš način života. Ali u jednom intervju vi ste rekli da je nezamislivo da se Srbija prikloni Rusiji, da bi trebalo jasno da se opredeli. Jel možete to da mi pojasnite? Jer nekako iz te vaše izjave može da se zaključi da Srbija ne osuđuje ono što Rusija radi u Ukrajini. Ja sam tada rekao da lično ne mogu da zamislim, pošto se družim sa Srbima već godinu i po dana i sa njima, dakle, delim njihova mišljenja, jednostavno ne mogu da zamislim da Srbija može da kao model izabere režim kao što je režim Vladimira Putina, koji je potpuna negacija težnji Srbije i omladine Srbije, dakle težnji ka slobodi, slobodi kretanja, slobodi informisanja, mogućnosti da čovek kaže šta misli. Tako da ja jednostavno ne mogu da zamislim da Srbija može da bude zavedena jednim modelom koji nije model ni režim koji zaslužuju Rusi. I Rusi sami očekuju nešto drugačije od sudbine koju im nameće režim Vladimira Putina. I u tom smislu sam rekao da ne mogu da zamislim da Srbija se pridruži i stane na stranu ruskog režima. Pitanje nije šta će se desiti ukoliko Srbija ne uvede sankcije. Pravo pitanje je da se pitamo i da se zapitamo zašto, ako je već jasno osudila rusku agresiju u svim međunarodnim telima, zajedno sa nama,
zašto Srbija ne izvuče svoje posljedice kao i mi. Ako osuđujemo agresiju, onda ne treba smatrati da je Rusija jedna simpatična zemlja. Ne, to je agresorska zemlja zbog režima Vladimira Putina. I mi sada prihvatamo te posljedice time što smo solidarni sa napadnutom zemljom, a to je Ukrajina, i sankcionišući Rusiju. Ne ruski narod, već rusku ratnu mašineriju da izbjegnemo da nastave svoju agresiju. Moje pitanje, dakle, Srbiji i moja želja, lična želja, je da u skladu sa tom osudom ruske agresije, da se pridruži Evropskoj uniji u tim sankcijama. Ali Srbija, evo sami ste rekli, podržala je sve dokumente u Savetu bezbednosti gde se osuđuje ugrožavanje teritorijalnog integriteta i suvereniteta Ukrajine. Mi smo doneli zaključak na sednici Saveta za nacionalnu bezbednost to što je ugrožen teritorijalni integritet i suverenitet Ukrajine. Dakle, mi osuđujemo ono što Rusija radi, ali zbog čega je za Uniju toliko važno da Srbija uvede sankcije Rusiji? Kao što sam rekao, to je pitanje koherentnosti. Kako možete osuditi nekog, a da ne izvučete iste zaključke koji se nameću, nastaviti kao da se ništa ne dešava? Kao što ste rekli, Srbija je jasno osudila agresiju i mi smo to, naravno, videli i cenimo, ali moramo ići do kraja te logike. I moramo uraditi sve da ta ruska agresija koja pogađa, i to svaki dan vidimo već godinu dana, dakle pogađa nedužno civilno stanovništvo, moramo sve uraditi kako bi se ta agresija zaustavila, i to podrazumeva i uvođenje sankcija koje su efikasne, koje deluju na rusku ratnu mašineriju, a to su dakle sankcije koje je Evropska unija uvela. Ukoliko bismo, recimo, uveli sankcije Rusiji, kako bi to ekonomski uticalo na našu zemlju? Dakle, da li bi u tom slučaju Srbija mogla da očekuje ekonomsku pomoć što od vaše zemlje, što od zemalja Evropske unije? Kako bi se, recimo, ta pomoć ogledala? Mislim da je važno ponoviti, dakle, ekonomske sankcije su teške i za evropske zemlje i to nas košta u smislu, dakle, cene koje se mora platiti. Naravno, to je nešto što se mora uraditi, ali koje je u skladu sa modelom društva i sloboda koji mi branimo. Što se tiče solidarnosti Evropske unije sa Srbijom, već sam to rekao, ona već postoji u domenu energije. Danas se potpisuje sporazum kojim Evropska unija daje 165 miliona evra budžetske pomoći Srbiji, upravo kako bi se uhvatilo koštac sa posljedicama na cene energije ruske agresije. Dakle, mi već pomažemo Srbiju i nastavit ćemo da pomažemo, između ostalog, ako uvede sankcije. Ali mi nismo sad čekali da ona uvede sankcije, da pokažemo našu solidarnost Srbiji. Znamo da je to teško, postoji snažna energetska zavisnost od Rusije, ali sve što možemo da uradimo da izbjegnemo tu ekonomsku zavisnost, da to košta srpsko stanovništvo, mi smo već to uradili i dalje ćemo raditi. Kako rat u Ukrajini utiče na život građana Evrope? Utiče na razne načine, naravno. Pre svega utiče na njihov život jer građani Evrope shvataju, a oni su, dakle, možda previše naivno verovali da na evropskom kontinentu više neće biti rata, oni sada shvataju da je rat ponovo tu zbog jednog režima koji ima jedini cilj da obnovi neku vrstu carstva. Postoji zabrinutost zbog tog rata, naravno i spremnost da budemo jedinstveni, i Evropska unija i sve države članice su dokazale to jedinstvo već godinu dana i to će trajati. Ta volja da pružimo otpor postoji, da učinimo sve što je potrebno da
podržimo Ukrajinu i omogućimo joj da se bori protiv agresije. Naravno, ima ekonomskih posljedica koje su teške u smislu cena energije, recesije, teško je. Zajedno smo preduzeli sve potrebne mere protiv toga da zaštitimo potrošače, da zaštitimo građane od previše negativnog uticaja, eto. Ali, naravno, nije lako. Ali evo, osvrnula bi se na dešavanje u Francuskoj. Dakle, videli smo pre neki dan gotovo 100.000 ljudi je izašlo na ulice Francuske. Šta će biti sa reformom penzionog sistema u Francuskoj? Vlada je pokrenula reforme penzionog sistema i to je jedan sistem koji je vrlo zaštitnički kao i ukupan socijalni sistem u Francuskoj i Francuzima je stalo do tog sistema. I kao što ste videli, posljednjih nedelja ima velikih demonstracija koje su mirne. Istina, tako da tu postoji demokratska debata koja postoji u francuskom javnom mnjenju i danas u samom parlamentu. Parlament će biti taj koji će odlučiti, rasprave su u toku. Ne mogu ništa da prognoziram za budućnost, ali ono što je sigurno je da je to važno pitanje za Francuze, koje svi shvataju da to ima veze, dakle, o smislu koju želimo da damo svom radu i svom poslu. Dakle, postoje jedna teška debata i sa jakom opozicijom, ali naravno to je sve deo francuske demokratije. Evo za sam kraj, kako biste vi ocenili odnose Srbije i Francuske? Gde vidite možda prostor za napredak naših odnosa? To su odnosi saveznika, snažni odnosi sa jednom istorijskom pozadinom koja je moćna. Predsjednik Macron je to rekao u jednom pismu koje je uputio na Dan Republike u Srbiji. Nacionalni praznik istakao je sve dimenzije koje su bitne i koliko je njemu stalo do svega toga. Mislim da su to odnosi koji nam zadaju određene obaveze za budućnost. Moramo da se trudimo da imamo poverenje i iskrenost, da jedni drugima pomognemo da jednostavno prebrodimo sve ove prepreke, između ostalog i rata u Ukrajini, kako bismo se ponovo zajedno našli u evropskoj porodici, gde će naši odnosi koji su intenzivni u svim domenima, ekonomskim, kulturnim, političkim, gde će naši odnosi dakle moći još više da se razviju. Hvala mnogo što ste govorili za Euronews. Hvala puno. Hvala i vama. Naravno, vidimo se onda sljedećeg četvrtka, tačno u 20 časova. Do tada svakako ostanite uz Euronews Srbija. Prijetno.